Dokle ideš? To, ode Bojane. Aj, voz. Ja sam Lola. A ko ste vi? Mogu ti reći da ti ne bude šok. Kako tečki ima? Najbolje je da mu ne govorimo da si mu sin. Ja ne znam kako će on to da prihvati. On je samo biološki otac. Ti misliš, ja ne znam da si ti bio kriminalac. Si pljačka sve živo. Zaključat ću te! Vreme je da se vraćaju dugo. Slaven došlo. Vanja Nenadić i Mima Karadžić. Uzmi li ostali, ja nemam šta više da ti dam. Imaš sina. Biser Bojane. Subota u 22.